Oni sad traže izbore, mislim da je nekakav plenum pravnog fakulteta rekao da se razmisli da se ide na izbore. Ali znate što sad hoću vam pođem? Politika je na univerzitetu strogo zabranjena. Pa šta to njih briga? Da li mislite da oni upravo kroz ovu inicijativu hoće da ubace politiku i da negde... Pa nema da ubace, oni su ubacili. Ja sam malo pre rekao da je rektor predsjednik partije neki... Da je to zapravo sve što oni rade nama sve vreme. Oni su fakultete pretvorili u opštinske odbore. Da. Svoje političke organizacije koje u formiranju. To je to. I mislite da njihov sad sledeći korak traženje tih izbora? Ne, nema dileme. Pravit će političku stranku. Sad, naravno, vidjet ćemo kako će ovi iz opozicije to da reaguju, ali u svakom slučaju oni su podelili opoziciono biračko telo međusobno. Što se nas tiče... A mislite da njima cilj da se distanciraju od Dragana Đilasa? Ma ne, oni svakako. Da. Oni će to raditi, naravno, Đilas će verovatno se odriče njih. To će da nastane sada potpuni cirkus i haos. Ali na kraju kraja, šta to nas briga? Mislim, to je njihova stvar. Samo ne smeju da zloupotrebljavaju državne resurse, a oni su ovde državni sektor zloupotrebili da bi formirali svoje opštinske odbore po fakultetima i da bi formirali svoju političku stranku. I to je